Vratit ćemo se i na kanter i to, ali mene zanima odakle Lobanjica. To je negde gde uvek imamo na početku emisije. Prvo sam se zvao Lobanja Dobro. i tad sam bio mali klinac, 4. osnovni, i tad su me zbog nekih stvari u društvu zvali Lobanja. I ono, bili smo glupi klinci. Če da kažeš to? Nećeš ne, nešto to? te Dobro, stvari dobro. ne pričam, Okej, to ono, okej. klinci smo bili. I onda je odatle došlo da sam se napucao, počeo da treniram ovo ono, i imao sam jednu bivšu djevojku koja je uvijek govorila kakva si mala Lobanjica. Znači sam napucan, a kao mala slatka Lobanjica, je mala glava, a ja napucan. Bilo mi simpatično to kao Lobanjica sa Lobanja, kao ajde sad taj kontrast gdje sam ja ogroman lik napucan, a mala Lobanjica, kao nisam opas, eto. I onda kao sam stavio Lobanjica jer sam na Facebooku imao 2 akaunta. Jedan akaunt je bilo Lobanja i na njega sam igrao i sad oni te banuju zato što ti nestane interneta, dođeš game, ovo ono. I ti uzmeš napraviš drugi akaunt, taj drugi akaunt sam nazvao Lobanjica. Kad mi je ovaj banovan na dan ili sat ili 2, a ja hoću da igram jer imam posao ujutro, imam trening popodne, dođem uveče i sad zamisli moraš čekati 2 sata da bi igrao, nemaš šta da radiš. I ja onda uzmem taj drugi akaunt i pikam. I zato imam oko jedno 23.000 sati. I jednostavno sam grindovo posao, trening, igranje. Probudiš se posao, trening, igranje i svaki dan. Dakle, ja sam imao 2 akaunta i na oba sam na krcu imam oko 15.000 partija na Facebooku.